Da vidimo šta je Kenjo Tešić, brate, za mene. Da vidimo šta je Tešić to srao za mene, brate. Ajde da vidimo šta kaže Tešić. Šta se desilo između tebe i Muđe? Video sam... Sad lijepo može. U streamu da me pomenuo, pisali ste mi na Instagram, video sam na TikToku ste me tagovali i ne znam šta kažem, braću. Najiskrenije to od njega nisam očekivao. I ne znam kako to da podnesem i kako da se pomirim sa time. Od svih sam očekivao, ali od njega nisam, iskreno. Sad ćemo da odreagujemo na to, čak sam video da je izbacio klipovan momenat za to. To nije lepo sa njegove strane. Nije lepo, ali Muđa Plus kanal, najjači kanal klipovanja na Balkanu, druže. Najjači klipovan kanal na Balkanu, ajde zdravo. Brutalno isprozivo Tešića za PlayStation 5 Pro. Ajde da čujem šta ima ovaj lik da kaže, znači apsolutno mi nije jasno kako on nekome da sere za kupovinu nekih stvari, ali ajde ima šta ima kaže. Napiši u chatu po tebi trenutno ko ima dobar kontent, ko ima zanimljiv kontent po tvojom mišljenju. Pa da vidimo da komentarišemo. Znači to je počelo tako što on pitao nekog u chatu da mu napiše ko ima dobar kontent. Evo neko napisao Tešić. Tešić. E, ako Tešić ima bolji kontent od mene, definitivno ja treba da idem da skočim sa nekog mosta. I dalje stojim iza toga. On se smeje zato što zna da je istina, ljudi. A, pitao je ko ima bolji kontent od njega. Dobro. Ah, na što bi mogao da potrošim pare danas? Izašao novi PlayStation 5 Pro! Pa ja to moram da vidim! PS5 Pro! Kupi sada! O moj Bože! Vidi, ja vam garantujem, ovo je bila Tešićeva reakcija kada je video PlayStation 5 Pro. Ljudi, ja vam garantujem da je ovo bila njegova reakcija. Evo, ja vam se konem. 100%. Konzola koja će da tera sve igrice koje trenutno imam, jebeno isto! Ne, ovo mi je najjači klipovan moment ikada, majke mi. Izneverovo je. Gajite mu facu. Gajite ovu facu. Lik se znoji. Lik se znoji. Lik gleda moj live, isačak, na Muđa Plus kanalu, i znoji se 100%. Sviđa mi se kako ubaci ovaj crno-beli efekat. Šta? Šta? Jer to je od sad naše prijateljstvo. Crno-belo, u prošlosti. Lik! Lik je molim? Lik je uradio edit na završetak našeg prijateljstva. Ljudi! Ne, ovo podhitno, ne, lik je... Aj, molim vas, lik živi u editu. Druže. Sekunda. Jo, evo me, ljudi, vratio sam se. Imam poruku za Tešića. Veliki pozdrav Tešiću za tebe. Stvarno, svaka čast što radiš kod edit. Ali moraš da znaš jedno. Najjači serijal svake godine koji izlazi na zimu. Je moj bat. Jo. Cold edit, ljudi! Ljudi! Cold edit, molim! Cold edit, druže! Jebeno isto. Isto. Apsolutno isto. 30 FPS-a. Kupuješ istu konzolu! Ja legit u ovom trenutku nisam znao kako izgledam. Ja izgledam strašno u ovom videu, brate. Ja se pašem od samog sebe. Istu konzolu kupuješ, liče? Koji telefon nosiš, liče? Već puši, kurac! Ja ne znam koji telefon nosiš jer je bukvalno isti iPhone kao svake godine kupuješ. Ti nekome da kažeš. What the fuck? Ne, nije ovo rekao lik.
Zovem ga na FaceTime. Jesi ti izjavio, sad gledam ovaj mrtvi isečak. Jesi ti upravo izjavio da ja kupujem iPhone svake godine, isti telefon 4 godine kupujem? Jesi ti to upravo izjavio, liče? Šta je? Jesi ti istina? A? Jel nije istina? Pa ti to isto radiš! Pa znam! Pa kak, pa to im, opet sam u busu! Fora, ja sam probao, ja sam na početku rekao, sad ću da pravim kontent od ovoga i probat ću nekako da ga ujebem, izvinjam se na izdražavanju, ali ne mogu kad je u pravu i kad isto razmišljamo. A, priznal si da sam u pravu. Sam si rekao da ćeš da kupiš PlayStation 5 Pro. Kad sam to rekao? Nisam to rekao. Nisi, izvinjam se. Nisam to rekao, bože me sačuvaj za glavi. Nisam to rekao. Pitanje još javno. Če kupuješ novi iPhone? Aj sutra do BG-a da uzmem. Bože god! Eto ti bi ga... Eto viš, ti bi ga kupio. Ja neću. Ja ove... Ja 15 Pro Max držim do sljedeće godine. Ništa ima da ti sprozivam dalje. Ostalo mi još 2 minuta. Godine isti iPhone kupuješ. Daješ 500. To prvo. PlayStation 5 Pro izađe jednom u 4 godine od... Ne, izađe jednom ikada. Originalnog, 2020 izašao, on svake godine daje po 1.500 evra na novi iPhone, prvo da znate. Ne dajem 1.500 evra na novi iPhone, to prvo, ne dajem tolke pare. Ja kao prvo dam svoj stari telefon i doplatim za novi. Tako da ja, bukvalno ono. Prvo evra više za nju. Istu konzolu! Istu konzolu. Realno, čovjek je streamer i želi najbolju kvalitetu za svoj kanal. I ti si pre par dana rekao da ćeš kupiti iz tog istog razloga. Eto! Eto! I posle meni nešto priča! Istu konzolu će da kupi! Osi sa aparatima, radio i objektivima. Don't get me started. Znači, nemojte ovakve stvari da pišete jer mi vi dajete povoda šta da kažem. Jer znate koliko je koštalo moje renoviranje? Znači, ako napišu da sam cigan, ti ćeš to da kažeš. Nemojte da pišete ove stvari, da mi ne dajete povoda. Ajmo dalje. Stana prošle godine. Pričao sam o tome. Ja sam ceo stan renovirao. Svaki novi... Eto. Mora da se kurči, razumiješ? On je... Ja sam ceo stan renovirao. Znaš, on ti je sad naš. Ja sam renovirao ceo stan. A meni priča nešto. Zamisli to. Svi prozori su bili drveni i sve sam stavio nove PVC. Jel vi čujete ovog dečka, ljudi? Lik se iskurčio sa PVC prozorima. Ajmo dalje. Pod, skidao sam parket, skroz ceo stan novi pod. Ljudi, lik u potporu, lik na skro, znači, ljudi, zašto ja moram da slušam ovo? PVC prozori, parket, zašto ja moram da slušam ovo, ovo ne moram da slušam. Lik je isfleksovo, i ajde kažite mi sad. Lik je sredio stan, bio sam kod njega, lep stan, nema to šta. I lik će mene preziva sad za kamere. Kao, muđeš ti bacaš pare na kamere. Ja bacam pare na kamere. I ti isfleksovo sa bukvalno cijelim stanom upravo. Pa tvoj stan, ja mogu da kupim moje kamere 30 puta. Koliko tebi sad stan vredi. Puh! Ne mogu da varam. Ajde, daj. Cijela nova kuhinja. Ljudi! Ljudi! Brate! Namještaj, sve od namještaja novo. What the fuck? Lik ne staje. Lik ne staje. Lik non stop priča. Lik is flexovo ceo stan, ljudi, sve što je kupio. Ne, no joke, lep stan. Da, money, stvarno jeste lep stan. Ali čemu flex? Novi TV. No, lik ne staje. Ne. Pff. Napro. Bože. Čuti sad. Slušaj me. Ja sam to pokušao da dočaram koliko je zapravo 15.000 evra. Ja sam za te pare uspeo ceo stan da sredim. Ti toko na polici imaš za aparate sve svoje. Znači, jel kapiraš to poređenje? To je poenta. Doduše imam i u satu. Na ruci nosiš... Ne! To nemoj da se osudiš da kažeš jer to nije u redu. To sam izjavio. Ne, nisam to izjavio. Bukvalno nisam to rekao. Moja sit... To jest tvoja sitnica je moje... Sve.
Nisam znao da smo u tom fazonu, Težiću. Ja bi ovo mogla da se kvaltuje. Tvoja sitnica je moje sve. Ništa. Znam šta si mislio, okej. Okay. Znači, drugim rečima, to si samo da si skučiš koliko para imaš i to. Pola ovog videa, ti pričaš šta si sve radio u stanu. Probao sam da dokažem koliko je to mnogo novca, a ti toliko imaš samo na polici za aparate. Nemam, bukvalno ne vrede uopšte toliko aparati. Vrede mnogo više. Ajmo šta kaže dalje. Sve nove police, sve novo. Mene... Ne, ljudi, ali lik stvarno ne staje. Mislim, aj, sad smo pričali. I ovo je kao neki moj komentar na sve ovo, ali lik stvarno ne staje. Ajmo dalje. E, cijelo renoviranje stana izašlo između 15 i 20 hiljada eura. On toliko ima na polici za aparate i... Do duše imam i u satu. Uopšte nisam ovo teo. Samo sam... A ovo je cold moment 2, vrata. Ovo je cold moment. I kamere koje skupljaju prašinu! Ne skupljaju prašinu. Bukom su u polici zatvorene, evo je polica tamo. Do duše sad je otvorena, sad skupljaju prašinu. Ali inače ne skupljaju. Inače su clean. Istu konzolu si kupio, liče, i dao si 500 euro više za nju. Se neko spredao sa mnom? Se neko zajebava sa mnom? Aj, molim vas, recite. Pošto ja pokušavam da shvatim neku priču, aj, molim vas. On ima bolji kontent od mene. Okej, moj odgovor na ovo je, čuli ste, znači malo u toku ovoga. Ja se počastim, bio mi je rođendan, dan prije. Kako sere! Jednom u 3 godine, ja ne znam kad sam posljednji put nešto kupio za sebe, uvek ulažem u content. I on meni nešto kaže, pa nema smisla, braće. Nemam više šta da kažem, sem, druže.